grupa. Reč ima gospodin Balint Pastor. Izvolite, gospodine Pastor. Gospodine predsedavajući, gospodine ministre Vulin, gospodo oficiri, dame i gospodo narodni poslanici, ja ispred poslaničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara sam imao nameru pre svega da govorim o predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o upravljanju migracijama. Taj zakon je, kao što smo od predsedavajućeg malo pre čuli, povučen od strane vlade iz skupštinske procedure i želim da kažem da smo mi srećni zbog toga što je vlada povukla ovaj predlog zakona, da smo imali razgovore prethodnih dana u vezi tog predloga zakona i dobro je što Narodna skupština o ovome neće raspravljati i dobro je što taj zakon neće biti donet u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Istovremeno, pošto Narodna skupština Republike Srbije nije samo zakonodavni organ, nije samo organ koji bira i kontroliše rad vlade, nije samo organ koji ima izborne nadležnosti, nego je pre svega predstavnički organ građana Republike Srbije i zbog toga što jeste predstavnički organ, naš je posao narodnih poslanika da ovde predstavljamo građane i da govorimo o onim temama i onim problemima koji tište građane Republike Srbije. I upravo zbog toga ja bih želeo, apropo ovog predloga zakona koji je upravo povučen, da vrlo kratko, samo u nekoliko rečenica, govorim o temi migranata i migracija u Republici Srbiji. I želim da se zahvalim vladi Republike Srbije, Ministarstvu unutrašnjih poslova, Komesarijatu za izbeglice, što poslednjih dana pruža podršku lokalnim samoupravama, pre svega opštini Kanjiža, koja je u najvećoj meri zahvaćena problemom ilegalnih migracija. Čelnici opštine Kanjiža su tražili pomoć od Ministarstva unutrašnjih poslova i od drugih organa Republike Srbije zbog toga što na dnevnom nivou između 250 do 400 migranata stiže u Kanjižu. U najvećoj meri su zahvaćena naseljena mesta Kanjiža, Martonoš i Horgoš. Smatraju građani da je to pretnja po njihovu bezbednost. Ljudi ponovo ne smeju decu da puštaju na ulice. Ja apelujem na sve organe Republike Srbije da zajedničkim snagama učinimo sve da ne dođe do situacije kakva je postojala na teritoriji, na određenim područjima Republike Srbije 2015. godine, pre nego što je izgrađena ograda na granici između Srbije i Mađarske, ona ograda koja čuva i građane Republike Srbije, jer upravo zbog te ograde nekoliko godina je bio izuzetno smanjen priliv migranata na teritoriji Republike Srbije. Šta se govori o migrantima u delu javnosti? Govori se o tome da su ti ljudi pobegli od rata, da su u našoj zemlji samo u prolazu i da Srbija treba da bude dobar domaćin. Ja se slažem da Srbija treba da bude dobar domaćin, ali domaćin ima suverenu odluku i donosi odluku o tome koga će da pusti u svoju kuću. I mi apelujemo na sve organe Republike Srbije koje imaju nadležnosti po tom pitanju da čuvaju granicu, pre svega južnu granicu Republike Srbije, da migranti ne bi nekontrolisano ulazili na teritoriju Republike Srbije i na taj način stvarali bezbednostni rizik za građane Republike Srbije.
Od pre 10 godina građani Republike Srbije putuju u zemlje Evropske unije bez viza. Do pre 10 godina svi građani Republike Srbije i pre toga građani Savezne Republike Jugoslavije su trebali danima i noćima da stoje u redovima pred ambasadama određenih država Evropske unije. Građani se još tog vremena i te kako sećaju. I nikome od nas nije padalo na pamet da krenemo u Austriju, Nemačku, Švajcarsku ili bilo koju drugu državu Evrope bez pasoša i vize. Ako je to tako bilo, onda to tako treba da bude i danas. Nema razloga da to ne bude tako. I mi pre svega treba da štitimo interese građana Republike Srbije. Isto tako, čuju se mišljenja o tome da su građani Republike Srbije i kaže se pre svega, ja ću to da citiram, Srbi su narod koji su gostoljubivi. Jeste, ja se slažem i to je veoma pohvalno, istinito i lepo, ali ne radi se o izbeglicama u velikom broju slučajeva, nego se radi o ekonomskim migrantima. I kada govorimo o izbeglicama, i srpski narod je imao svoje izbeglice 90. godina, nažalost, u veoma velikom broju. Nakon određenih vojnih akcija, Bljeska, Oluje i tako dalje u Hrvatskoj ili u Bosni i Hercegovini. Ko je od tih izbeglica pokušavao da bez pasoša, bez vize ode u neku zemlju Evropske unije? Niko. Ako je to tako bilo, a tako je bilo, onda to treba da zahtevamo i od ljudi koji dolaze sa nekih drugih područja sveta. I zbog toga želim da se zahvalim policiji, Komesarijatu za izbeglice i drugim organima Republike Srbije što u poslednje vreme pružaju podršku i finansijsku i druge vrste onim lokalnim samoupravama koje su u najvećoj meri zahvaćene ovim problemom. I ja se nadam da će veoma brzo prestati i situacija da autobusima laste od 250 do 400 ljudi dnevno stiže u Kanjižu. Ja se nadam da ćemo zajedničkim snagama uspeti da saniramo ovaj problem. Dobro je da ponovim da je ovaj predlog zakona o upravljanju migracijama povučen sa dnevnog reda i ja se nadam da se neće ponavljati scene koje smo gledali i koje smo sanirali 2015. godine i u Kanjiži, i u Subotici, i u Šidu, i u Preševu, i u Beogradu i na drugim područjima Republike Srbije. Što se tiče ostalih predloga akata koji se danas nalaze na dnevnom redu sednice zasedanja Narodne skupštine, želim da kažem da će narodni poslanici Saveza vojvođanskih Mađara glasati za predložene zakone, odnosno strategije, i za strategiju odbrane, i za strategiju nacionalne bezbednosti. Najpozitivnije je po nama što se u Republici Srbije neće ponovo uvesti vojna obaveza. Dobro je što to nije predviđeno strategijom odbrane i strategijom nacionalne bezbednosti. I kao što smo rekli u prethodnih nekoliko meseci kada je to bilo aktuelno i kada je stvarana atmosfera u vezi toga u javnosti, mi razumemo koncept totalne odbrane i mislim da smo u prethodnih decenija mi vojvođanski Mađari i te kako uzeli udela u odbrani Republike Srbije i njenih prethodnika Savezne Republike Jugoslavije, na primer, ali se protivimo vojnim vežbama. Mislimo da to ne doprinosi povećanju kapaciteta odbrambenih
Republike Srbije i da taj novac treba potrošiti na druge namene i mislimo da građane na taj način ne treba dovoditi u tu poziciju da odlaze na 15 dana na vojne vežbe, jer to državi ništa novo ne donosi. Ako treba odbraniti zemlju od nekih prirodnih katastrofa, onda će se građani sigurno i te kako u velikom broju odazvati tim pozivima ili, ne daj Bože, iz nekih drugih razloga, ali neke druge razloge ne očekujem. Znači, da ponovim na kraju, apelujem na sve organe Republike Srbije da štitimo južnu granicu, da se borimo protiv ilegalnih migranata, da od drugih očekujemo onakvo ponašanje kako se ponašaju građani Republike Srbije i u zemlji i u inostranstvu, a što se tiče ostalih predloga zakona i strategija, narodni poslanici Saveza vojvođanskih Mađara će ih podržati u danu za glasanje. Hvala. Hvala, gospodine Pastor.